Dobar dan drugari, evo nas ponovo i danas se ponovo družimo sa matematikom. Nećemo raditi ništa novo, nećemo učiti ništa novo, nego ću pokušati da vam objasnim na koji način možete da sabirate i oduzimate brojeve do 100. Ja sam ovdje za vas pripremila zadatke koje ćemo rešavati polako i postepeno. Ali pre nego što pređemo na ove zadatke, hoću da se podsjetimo neke stvari, a to je sledeće. Imamo različite brojeve. Imamo jednocifrene brojeve, imamo dvocifrene brojeve i imamo trocifrene i višecifrene koje ćemo učiti kasnije. Sama reč o ovim brojevima govori sa koliko cifara, odnosno pomoću koliko cifara se one pišu. Pa znamo da se jednocifreni brojevi pišu jednom cifrom, dvocifreni sa dve cifre i tako dalje. E pa kod sabiranja vrlo nam je važno da znamo sa koliko brojeva se piše određena cifra, jer jednocifreni broj ima samo jednu cifru i ta jedna cifra obeležava jedinice. Jednocifreni broj ima samo jedinice, on nema desetice. Kod dvocifrenog broja imamo dve cifre. Prva cifra nam obeležava desetice, a druga cifra nam obeležava jedinice. Sve smo to već učili, sve smo to već obradili. Vrlo je važno da znate kada sabirate i kada oduzimate brojeve do 100, mnogo je važno da znate da pri sabiranju, odnosno pri oduzimanju, uvek jedinice sabiramo sa jedinicama ili jedinice oduzimamo od jedinica i desetice sabiramo sa deseticama, odnosno oduzimamo desetice od desetica. To je jako važno da znate da bismo mogli dalje da nastavimo sa radom. Znači, jedinice plus jedinice, desetice plus desetice. Pa hajde da pročitamo ovaj prvi zadatak koji sam ja vama zapisala na tabli. Aca ima 31 kliker. Od mame je dobio još 5. Koliko klikera sada ima Aca? Dakle, početili smo zadatak prvi put, pa ćemo se vratiti ponovo na čitanje zadatak i polako da ga rešimo. Aca ima 31 kliker, pa ćemo zapisati Acin broj klikera. Kada kažemo, čitamo dalje, od mame je dobio još 5. Kada kažemo dobio, to znači da stavljamo znak plus, tako je. Kako ćemo da saberemo ove brojeve? Sada ću samo na sekund da se pozabavim ovim drugim brojem da imamo samo jednu cifru, odnosno jednocifrenim brojem 5. On ima cifre jedinice. Cifre desetice nema, odnosno kod njega cifre desetice 0. A mi smo naučili da kada broj sabiramo nulom, da je to u stvari taj broj. Pa dobro. Dakle, prvi broj ima 3 desetice i jednu jedinicu i drugi broj ima samo jedinice. Rekla sam vam malo pre da moramo da znamo da se sabiraju samo jedinice sa jedinicama. Pa ćemo polako to i da zapišemo. Znači, pre nego što krenemo, ovaj naš broj 31 podelit ćemo, odnosno razdvojit ćemo ga na desetice i na jedinice. On ima 3 desetice. 3 desetice, koliko je to jedinica ukupno? Kako beše? 3 desetice i 30 jedinica, tako je. I ovdje ima samo 30 plus 1. Ovo možemo rešiti na više različitih načina. Na jako dugačak način, na malo kraći način i na najkraći način. Ja ću ovdje da vam prikažem najduži način i najkraći način. U zagradi pišemo upravo ovo što smo razdvojili dolje, znači 30 plus 1 i prepisujemo plus 5. Sada moramo da saberemo, kao što smo rekli, samo jedinice. Znači da ćemo združiti ova dva broja. Broj 1 i broj 5. 30 nam ostaje ispred zagrade, a u zagradi imamo 1 plus 5
Kako rešavamo ovakve zadatke? Ono što je ispred zagrade prepisujemo, a rešavamo u zagradi jer uvek prvo rešavamo u zagradi. Trideset plus 6 je, tako je, 36. Ovo je najduži način na koji smo mogli da rešimo ovaj zadatak. Kraći način na koji možemo da rešimo ovaj zadatak jeste sledeći. Dakle, 31 delimo na 30 plus 1. I šta ću uraditi? Odmah ću sabrati jedinice. Imam ovde 1 jedinicu i 5 jedinica. Udaljit ću malo od znaka jednako i napisat ću 1 plus 5 je 6. I ovde mi ostaje 3 desetice, odnosno 30. Ovde imam, kao što sam malo pre napomenula, 0 desetice, znači 3 plus 0 jeste 3. Dobili smo isti rezultat s tim što nam je ovde znatno skraćeno sabiranje i kraće traje, znači manje vremena nam oduzima. S obzirom da sam ja malo lošije organizovala svoj prostor na ovoj tabli, odgovor ću napisati u nastavku. Koji mi je odgovor? Pitanje je koliko klikera sada ima Aca, a odgovor je Aca ima, znači Aca ima koliko? 36 klikera. Ovo je najlakši vid sabiranja do 100, znači kada sabiramo dvocifreni i jednocifreni broj. Od nas se zahteva da saberemo jedinice, a desetice u stvari samo prepisujemo. Sledeći zadatak je u vezi sa ovim i nastavak ovog zadatka. Brat je Aci poklonio još 20 klikera. Koliko ih Aca sada ima? Brat je Aci poklonio još 20 klikera. Pa hajde onda prvo da napišemo koliko je to Aca klikera ima kada mu mama da. Znači on ima 36 klikera. Kada mu brat pokloni, to je plus 20, tako je. Vraćamo se ponovo na ono što sam rekla na početku časa, a to je da kada sabiramo, obavezno sabiramo jedinice sa jedinicama, a desetice sa deseticama. Sad ću vam opet pokazati onaj duži način kako se sabira. 36 je u stvari pogrešan marker, je 30 plus 6 i plus 20. U ovoj situaciji sada združujemo desetice, znači 30 plus 20, a 6 ćemo ostaviti izvan zagrade. Sad čekajte da dohvatim marker. Evo ga. Dakle, združujemo 30 i 20. Koliko je 30 plus 20? Tako je, to je 50. I ono što je izvan zagrade prepisujemo. Plus 6. Koliko je to? 50 plus 6 je jednako 56. Ovo je najduži način na koji sam ovo mogla izračunati. Postoji kraći način kako ovo mogu da izračunam, a to je da preskočim neke od ovih koraka. Pa ću to i da vam zapišem sad.
preskočit ću ovaj korak, preskočit ću ovaj korak. Hajde da pogledamo. Koliko imam jedinica u prvom broju? U prvom broju imam 6 jedinica. Koliko imam jedinica u drugom broju? Tako je, u drugom broju imam 0 jedinica. Znači, sabraću prvo jedinice iz svakog broja. Koliko je 6 plus 0? 6 plus 0 jednako je 0. Odmaknut ću malo od jednako i napisat ću, dakle, 6 plus 0 jednako je 6. Odmaknut ću malo od jednako i napisat ću 6. Sada ću da saberem desetice u ovom broju. Uzet ću marker druge boje da biste bolje videli. Znači, sabrat ću broj 3 i broj 2. Znači, 3 desetice i 2 desetice. Koliko je 3 plus 2? Tako je, to je 5. Znači, dobila sam ponovo isti rezultat, ali sam uštedela jako puno na vremenu pri računanju. Pa dobro, hajde da odgovorimo i na ovo drugo pitanje. Koliko ih aca ima sada? Znači, koliko sada klikera ima aca? Odgovor. Aca sada ima 56 klikera. Dakle, na ovaj način sabiram dvocifren i jednocifren broj kada radim duže ili kada radim kraće, a na ovaj način sabiram dva dvocifrena broja kada drugi dvocifreni broj ima samo desetice, odnosno kada nema u sebi jedinice. Duži način i kraći način. Nastavit ću da vam pišem priču o aci kada obrišem tablu, pa ćemo raditi dalje. Evo, napisala sam vam i sljedeći deo zadatka koji kaže ovako. Za rođendan je Aca dobio još 13 klikera. Koliko klikera Aca ima posle rođendana? Dakle, nastavljamo onu priču od malopre u kojoj znamo da je Aca, pošto je dobio od brata i od mame klikere, došao na magičan broj 56. Pa ćemo da zapišemo da Aca ima 56 klikera. Za rođendan je dobio još 13 klikera. Kada dobije, to je znak plus. Hajde da vidimo sada na koji način ćemo da saberemo dvocifrene brojeve koji u sebi imaju i desetice i jedinice. Znači imaju različite cifre i za deseticu i za jedinicu. Kod ovakvih zadataka prvo ću vam pokazati kako se najduže rešava, odnosno razdvojit ću svaki od ovih brojeva na njegove desetice i na jedinice i sabirat ću, kao što sam rekla, jedinice i jedinice i desetice i desetice. Pa hajde da razdvojim. 56, to je 50, to je 5 desetica, plus 6, plus, i razdvajam broj 13, to je 10, jedna desetica, plus 3. Rekla sam vrlo bitnu stvar. Sabiram desetice i desetice i sabiram jedinice i jedinice. I to ću da zapišem. Dakle, 50
plus 10 i plus združujem 6 i 3. 6 plus 3. Svoje računanje nastavit ću ispod, pošto je moja tabla mala i nema mesta. Samo ću prebaciti jednako i nastavit ću računanje. 50 plus 10 je, tako je, 60. 6 plus 3, tako je, 9. I ovaj ovakav zbir znamo da izračunamo, znači 60 plus 9 je 69. To je najduži način na koji možete ovo da rešavate. Drugi način na koji možete ovo da rešavate jeste da na 56 prvo dodajemo desetice, a posle toga jedinice. Ovaj način ne morate da radite ukoliko vam je jako težak. Ja ću vam ga pokazati, ali uvek možete da se vratite ovom prvom najdužem načinu. Evo, zapisat ću vam ga. Dakle, broj 56 ću prepisati. A broj 13 ću da razdelim na njegove desetice i njegove jedinice. 10 plus 3. Pa ću prvo dodati desetice i na kraju jedinice. Združit ću 56 plus 10 i plus 3. 56 plus 10 jeste 66 i dodajem još ove 3 jedinice. To je 69. I poslednji način koji ću vam pokazati, koji će najmanje vremena da vam oduzme i mislim da ćete ga najviše koristiti u kasnijem periodu rada, a to je sabiranje bez zapisivanja svega ovoga. Znači sve ove korake preskačemo i odmah sabiramo jedinice, jedinice i desetice i desetice. Evo, pokazat ću vam. Dakle, odmah sabiram desetice i desetice i jedinice i jedinice. Pa hajde vidimo. 6 plus 3, odmakne malo od znaka jednako, jeste 9. I 5 plus 1 jeste 6. Kao što vidite, ovaj nam način najmanje vremena oduzima, najmanje prostora i vrlo brzo bude gotov. Hajde da odgovorimo još na pitanje koje nam je u ovom zadatku. Koliko klikera Aca ima posle rođendana? Odgovor je posle rođendana Aca ima 69 klikera. Sa ovim zadatkom i ovim odgovorom završeno je naše vežbanje, odnosno naše pokazivanje na koji način možemo da saberemo dvocifren i jednocifren ili dva dvocifrena broja. Nastavit ću vam priču o Aci i pokazat ću vam kako možemo da oduzimamo takođe jednocifren od dvocifrenog i dvocifren od dvocifrenog broja.
Drugari, ovime smo završili naše sabiranje, a sljedećem videu ću vam pokazati na koji način možete raditi oduzimanje jednocifrenog broja od dvocifrenih i dvocifrenih od dvocifrenih. Puno vas ljubi učiteljica!